Kako se zove Bosanka koja uveličava? Zumka. A ja nikad nisam čuo to ime da postoji. Zumra, valjda. Zumra ja, ali Zumka... Zumra. Čovjek se zove Selim. Gdje seliš? Kako se zove žena koja je sišla s hurt? Sadika. Malo se ne To je Bosanka koja radi u servisu mobitela. Tarifa. Kako? Tarifa. Ne. Najgore je deri mu kad treba za veću ocjenu. Ajde, deri me za veću ocjenu. Kako se zove ker koji se kotrlja? Kliker. Čak Norris oborio Boga na vjeronauci. Čak Norris ne jede med, on žvače pčele. Kako bi se zvao Juka da je pekar? Jufka. Da li bi radije pedofil ili nekrofil? Šta? Bio? Idi u kurac. Bio, jel? Da. A šta je nekrofil? Ček da ukucam, ne znam ja što je. Tobe Arab što jebu mrtvace. I to postoji. Jel ti jebeš ti mene da i to kako? Pa ima to, ljudi imaju završene škole za to da mogu tamo mrtvati. Da li bi radije skočio morskom psu u usta ili kitu u usta? Da li bi radije spavao u sobi punoj stršljanova ili Samirom, po Samirom? Mislim ne bi ga jebao, ali bi spavao. Šta si pročitao? Nisam ništa nego čuo to pitanje. Da li bi volio, ovo je dobro fora da nekog zajebaš. Da li bi volio više da si budala ili da Bog donisi? Više bi, nije zajebano. Više bi volio da sam budala. A da, to je fora, vidiš.